Pre svega izuzetno važan za sve vas koji ste polaznici škole i svi mi se iskreno nadamo da ćete ovaj posao i završiti, odnosno da ćemo za neko vreme videti i vaše diplome. Zašto je ovo važno? Važno je pre svega iz više razloga. Vi znate da svi programi, prosto prošlo je vreme kad smo mogli da budemo sa manje znanja polupismeni ili nepismeni. Sada je došlo vreme kada moramo svi da se potrudimo, da uložimo u sebe kako bi mogli i da dobijemo nešto. Zato je izuzetno važno da završite ovu školu, da, jer idu razni projekti gde ćete vi moći da konkurišete bez diplome o završenom obrazovanju, nećete moći da počnete ni jedan posao. Vi znate da sistem socijalne zaštite ubrzo radi na primjeni i iznalaženju novih mera, pre svega podsticajnih, i za zapošljavanje, i za rad, i za učenje, da je ovo još jedan korak, kažem, u nizu gde ćete vi moći da učestvujete sa svojim znanjem u pronalaženju posla, u pronalaženju angažmana svojih na javnim radovima, jer, kažem, sada postoje različiti programi koji se finansiraju i sa strane, od strane, znači, evropskih država, koji su izuzetno značajni, a koji doprinose vašem boljem statusu, pre svega finansijskom, i vi ćete to moći jedino ako imate ovo obrazovanje čiji ste vi polaznici. Vi znate da u početku je bilo problema i sa uopšte vađanjem ličnih dokumenata, a gde je sa obrazovanjem. Sada nemamo, znači, nijednog korisnika koji nema svoj lični dokumenat, koji nije uveden u sistem, znači. Ovo je takođe izuzetno važno, možda neki od vas završe i neke druge više škole, što će biti jako dobro, pre svega kažem za vas i vaše porodice. Mi dugo sarađujemo, nadam se da pružamo punu podršku, naravno, i školi Duško Radović i pre svega za sve probleme koje ćete imati, a nećete ih imati, imat ćete manje kada ste obrazovani, mi smo tu da priskočimo u pomoć i da jednostavno učinimo vaš život i boljim i lakšim i sa manjim problemom. Ja se nadam, kažem, da za neko vreme, kada se završi ovaj proces, pre svega svi vidimo vaše diplome.